Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije.
vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije.
Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije.
Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije.
Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije.
Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije.
Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije.
Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije.
Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije.
Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije.
Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije.
Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to montirajte i puštajte 1840 puta na 4 nacionalne televizije. Ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, a u stvari Tomislav Nikolić kaže, i to sad želim da saopštim svim građanima Srbije, on kaže, ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. Evo ja to ponavljam. Ako nam otimaju Kosovo i Metohiju, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju. A vi sad isecite ovu rečenicu, ja vam sad kažem nećemo ući u Evropsku uniju, i onda to...